Ja sam izabrao ekonomski fakultet, izabrao sam najbolje. Napravili smo ekonomac, ekonomac je najbolji. I gol! Simi! Klub malog fudbala Ekonomac je deo ekonomskog fakulteta u Kragujevcu. Pišite ekonomski fakultet u Kragujevcu. Najbolji fakultet iz oblasti ekonomije i menadžmenta u Srbiji. Pobeđujemo zajedno i na sportskom i na naučnom polju. Sjajno! 1-0! Marko Pršić! Ekonomac je odavno već deo Evrope. Upisivanjem ekonomskog fakulteta u Kragujevcu postanite to i vi. Au! Drugi gol Igora i to kakav! Budite deo nas. Jednostavno najbolji. Izaberi najbolje, dođi na ekonomski fakultet.